Telefoniram. Ništa novo, druže, komandire, sve u redu. Mirno spavaj, komandire. Kad sam ja dežuran? Ako noć. Znao si, pa što onda potereš pistolj? Priznaj da se usro. Dobro, bre, pajko, dok ja dežuram, što ne spavaš, ne izigravaš majmuna? Profesionalna deformacija, odspavam 2-3 sata, posle mi dosadno. Hajde, da te oderem jednu simultanku na brzak. Mali si ti za to, mali. Ma nemoj, s tobom mogu svako doba da igram turnir, ti to žmureći. Idi tamo ture kafu, dok ja namestim figure. Thank you.
okele. Samo pozajmljen. Nikam te vidjela već 3 dana. Nemoj, vidiš da sam još na dužnosti. Uvijek si na službenoj dužnosti, uvijek. Ja kao da i ne postojim. Što rade oni drugi? Koji drugi? Pa samo smo nas dvojica. Ostali su na odboru. A ti znaš kakav je moj posao. Strogo poverljivo, specijalni zadaci, a sve to mora da se izvrši. Kako će drugi nego ja? Dovesi soli. A šta to ima tako poverljivo? Ovo je mjesto mirno, ništa se ne dešava. Ha! Kad bi ti to samo znala, ti kad bi ja smjela da ti pričam. Ono mate, uvati me jednu mladu, zgodnu žensku. Mislim, turiškinju. Da je čovjek pogledan, rekao bi nevinašce. A ona težak kriminalac. Donesi mi bibera. A to baš uvijek moraju da budu neke zgodne ženske. Ono su ti zgodne ženske, glavni kriminalci. Ja to sve moram da izdržim. Službeno, naravno. Pa nema veze. Imam ja dosta snage. Jadan ti. Donesi mi ono pivo. Idemo negdje večeras. Rešio se da me izvedeš? Znaš ti mene? Znam. A da se doteram? Obavezno. Udari mi recku za sve ovo. Platit ću ti prvog. Idem da spavam, umoram se. Hajde, čao. Dobro jutro, gazdavice. A, dobro jutro, Baki. Jesi se umorio? Ne pitaj. Je li opet neki specijalni? Šta specijalni? Pa zadatak. Ma jeste. Pa ćeš da ti spremim doručak, imam sveže džigerice. Neću, hvala. Već sam doručao. A kafica, može? Hvala, gazdarice, samo da se ispavam. E, kad se probudiš, onda kafica. Može? Može. Najđija. Gde me vodiš? Zna se. Ti ne znaš ništa drugo. Nemoj da me destimulišeš. Vidiš šta tu piše. To za nas miliciju ne važi. Uvijek me zavlačiš u to šiblje. Samo malo. Malo. Neću, ni malo. Tužo. Kakav je ovo život, Božidare? Dokle ćemo mi da budemo verenici? Zašto se već jednom ne registrujemo? I uvijek govoriš o problemima kad ne treba. Valjda prvo treba da se izborim za stan.
10 godina se bori za stan. Prođe mi mladost u čekanju. Ruža, pa ti znaš da te ja volim? Dokle ćemo da se vučemo po parkovima? Ja sam sva izujedana od komaraca. Sunce moje. Tačan u sekundu. Šta se praviš važan, neko će da pomisli da znaš sve te jezike. Evo, ti znaš. Ja sam bio na specijalnom kursu. Mi smo sada turističko mesto i sad ima da navale snežerke. Neka mora da padne. O, što su ti ženske, sad će nekada padne. Ovo mora da je neki dom staraca. Avion. Dvomotorac. To mora da im je vaspitačica. Buonasera, signorina. Nije buonasera, nego buongiorno. Osim ako ti je pao mrak na oči. To tvoje znanje stranih jezika. Ma ne, ona pojma. Tekst, nije to ništa. Špacirenzi u hotel. Bite? Ovo je hotel. Fešten, šlafenzi. Hotel. Ja, ne trlih. Hotel Lepenski Fir. Nije Fir, nego Vir. A ja, Vir. Ja, ich bin kavaljer. Ja vas otpratiti. Danke schön. Odnesi kofere. Ponesi. Danke schön, Herr Polizei. Danke schön. Was, Papa? Ja, mein Papa. Papa. Schlagieren Sie. Ich nicht verstehe, ne razume. Nije važno. Kad te jednom ukeba, ona tvoja ruža ima muda da ti uvrte. Was, sagt er? Ja njega ništa ne razume. Nicht verstehe. Ah, so, so. Moj posao ti je vrlo opasan. Svašta ti tu ima. Sukob sa razbojnicima, gangsterima. A oni sve znaju i spremni su na sve što osove. Naoruženi su do zuba. Samo to ne prolazi kod Bata Bokija. A ti kao sve središ. Nego? Koga ja nagazim, taj je moj. Evo jutros. Dolazi ovaj brod sa stancima i misli sve će biti u redu. Izlazi jedna ženska, snenđerka. Znaš kako je zgodna jedna riba. Dobro, nije važno sad ta ženska. Gurala neka kolica i u kolicima neki polu mrtav, polu živ čovjek. Puni love. Dojče marke samo vire i stašne. Misli sve u redu. Kad od jedan put zaškipa se kočnice, diže se neka prašina i zaustavi se jedan Mercedes. I dok si rekao piksla, čapiše tašnu, kofere i tutaj. Ona žena se uvati za glavu, poče da vrište, ona kolica u Dunav, ja skočim u Dunav, izvadim ovog jadnika, skoči na motor i... za onim Mercedesom. Ujebote. Jure, ona jurim ja. Ja jednom rukom vozim, drugi pištolj i...
i sve četiri gume. Izađu sa trojica sa tri dvojica sa automatskim pištoljima. Ja skočim sa motora i jednom drugom. Izbijem one pištolje i cop, lisice na ruke. Pa jesi imao za obojicu? Šta za obojicu? Pa lisice. Više, imao sam jedan par. Pa kako se ne vezu dvojicu? Pa, vrlo lako, pa jednog za drugog. Ali kako? Kako? Ovako. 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 Ovo je jedan bandit. Viš? A ovo je, dakle, ovo. A ovo je drugi bandit. E, strašno. Ali to je problem da... Izvadi ovdje ključ od kopče, evo. Boga mi, ja to ne smem. Što je? Izvadi. A, ne smijem ni ja, to su strašne stvari. Ajde, idemo mi da nismo ne ukrivi. E, bre, drugari, nemoj da me zezate, bre, ej! O, mamnicu, manguske. Zdravo, Boki. Zdravo. Ti si vre, Boki. Pa ćemo nedelju utakmicu. Zdravo. Ma jebeš utakmicu. Skini mi ovo. A šta? Pa ne vema ga tupi, skide ovo. Izgubio sam ključ. Majko, nemoj ti da me zezaš. Ajde, skine. Slušaj, ko te bre vezao? Majko, nešto isprobavao sam, neće mi skine. Dobro, jer vi nemate ništa drugo da radite nego da se zevzečite. Nisam ja, toga sigurno ruže vezao da ne juri ženske. Ajde, skidajte čoveku. Može neko da ne iđe. I ovo, evidentiraj. Skini ovo, prvo, vidi. Posle evidentiraj. Da se ja pitam. Gadno, gadno. Petna je svodoravno grčka boginja ljubavi. Ajko. E, brazer. A, F, R, O, D, I, T, A. Ni Afrodita, ma. Brazer. Če me zameniš večeras, ja ću tebe poslije dupi. Sve ću to ti riješiti za čas, da se ne mučiš. Već mi duguješ sedam noći. A budi drug, majko. Ti, znaš kakav je ženska? Dvomotorka. Mlaznjak, ona švabica. Gde će me ona tebe da gleda? Svi do kakva je to dama, ti si običan patrolđija. Šta si ti, sikirazator? Evo ja civilno delo, čista rumska vura. Miška se ja upicanim. A ruža? Kaže, ja namaskiram. Neće moći Bog oče da me pozna. Ni ruža. Kaka ruža, bre? Niko. Jok, ne dolazi u obzir. Tiro Lilo. Budi drug, bre, pajko moj. Dobro, ali da mi prodaš taj elektronac. Tiro Lilo. Znaš? A, daći ti ga da 100 komada. Nema problema, pare dobiješ čim primim višak. A kako se navija? A, daj da ti pokažem. Navija se automatski. E, da mi ga daš samo za večeras. Ne, a? Nemoj da ga pokvariš. Ma, e. Objasni. Šta, kome? Majko. O, prvuzi. Gde Bok? Ne mogu da ti kažem. O
mene specijalni zadatak. Opet? Zašto ti jednom ne ideš, nego uvijek moj Boki? Pa, to je njegova specijalnost. Ispriča nam sve iz početka. Bolje i za tebi i za nas. Već 24 sata nisam išao kući. Žuri mi se, razumeš? Pa ljudi, kakav beč, pa ja od inostranca sam vidio samo Rumuniju. A zašto baš Rumuniju? Pa to je to preko Potio, skokam preko Dunava kad doći. Pa ja sam milicioner iz Donjeg Milanovca. Pa te rađe da si milicioner, majko, mu staro. Što ne izmisli nešto bolje? Gde su ti isprave? Ko tetka Lepe? Ko je tetka Lepe? A moje gazdarice? Slušaj, burazeru, pustite fazone, nismo ni vipale struške. Priberi se lepo i pričaj, inače ću sad da ti iščupam či... Te brkove. A? Milicioner? A? Maskirani milicioner? Šta ja sam vama da objasnim šta sam? Ja sam u stvari teo... Malo... Dobro. E sad ćeš ti lepo, iskreno i kulturno da sve to ispričaš ovom mom mlađem kolegi. Meni se žuri. Ajde, pođi sama. Ja ću se žalim. Može se žališ, ali tetka Lepi. Ajde sama. Uhvatili smo ga. Koga? Pa onoga iz Beča. Pa ja, znam. Otkud znate? Pa sad je bio kod mene. Ma nije moguće, mi smo ga ovog momenta doveli. Da, tu je u hodniku. Pa je doveli. Danke.
Rutnaver. Druže načelniče, izvolite. Ovde su sva njegova dokumenta. Kako se ti ono zvaše? Božidar Kovačević, zvani Boki. Službeni broj 10127. Pa što nisi odmah rekao da si milicionar, majko, staro? Druže Načević, ja govorim, vi mi ne verujete. Pa eto, vidiš, umalo da pogrešimo. Nego... Reci mi, molim te, što su ti trebali ovi brkovi? Pa, kako to da vam objasnim, to je... To je zbog jedne ženske, treba sam malo da... se kamufliram, pa... E, pa, druška, nemoj zbog tih brkova umalo da nastradaš. E, pa sad izvini, molim te. Takva je služba. Nema problema, druže Načević. Evo, odvešćete mojim kolima. Ne, mojte, molim se, dolazi ovdje, trošite benzin na mene. Idem ja autobusom. Dobro. Onda ću ti rezervisati kartu. Zašto sad? Ne nam brkoj. Pođi, nije važno. Gosti mi slušaj, Pavlj, šta? Bez slobodi čovjek. E pa sad, i svibu razoru, ali moralo je tako da bude. Dobro. Da popiješ nešto. A neću, nema ništa toga, i svibu razoru, ali mene tretirate kao nekog lopova. Ja nisam nikakav lopov. Oni moji dobro u stanici se brinu, pa moja ruža, pa tetka lepa, moja gazdarica. Stavi ove brkove. Neću, zbog toga se već najbolje jedan put. Ipak stavi. Ha? Šta kažeš? Upravo si. Isti ja, ovaj. Isti ti? Zbog toga je izbila cela ova zbrka. To je kriminalac iz Beča. Njega smo jurili, pa si ti uleteo. A što onda opet mene ako ste njega uvatili? Vidiš, Boki, sad ću pokušati da te objasnim. To je međunarodna banda. Za kojom traga policija cele Evrope. Ovo što smo ga uhvatili, putuje za Lepenski vir. Pa to je tamo kod mene. E, pa da. Da, ove. Tamo treba da dođu i ostali. Pa što ih ne ščepate? Lako bismo i mi ščepali kad bismo znali ko su. Pa što ne pritvrdite ovog ovde? On je već rekao sve što je znao. A nama ostaje da nešto otkrijemo sami. Niko od ovih kriminalaca ne poznaje šefa. A najvažnije je da uhvatimo njega.
Sunce ti to, ko u nekom kriminalnom filmu. Tako nešto. Oni ne znaju ko je šef. Ali šef zna ko su oni. A mi ćemo da saznamo koji je njihov zadatak tek kad uhvatimo šefa. Ha, znači, ja treba duvati šefa. Brzo shvataš. A, znam, znam. Specijalni zadatak je, tako? Sunce ti. A što da radim ja sa onim mojima u stanici milicije? To je moja briga. Ali tamo ne smeš nikom da se javljaš. Ni Ruži, moje verenici. No, lako ćemo to da sredimo. Napisat ćeš nekoliko razglednica svojom rukom. Naprimjer, iz Dubrovnika. Draga Ružo, misli na tebe i voli te tvoj Boki. A mi ćemo to da je šaljemo u intervalima. Mm-hmm. I zapamti. Ti nisi Boki. Ti si Peter Keller. I ceo ovaj posao obavljaš u apsolutnoj tajnosti. Dobro, hoću oni ovaj... Kako da budem Kellner, ja slabo govorim nemački. Ma nije Kellner, nego Keller. Aha. U stvari to je naš zemljak, samo ima lažni pasoš. Pa dobro, kako ja nigde povatam tamo? Pa, znak raspoznavanja ti je vazelin. Znaš, to je specijalna tuba koju ovaj nosi iz Beča. Pa šta će im to? Pa ne znam, to je tvoja stvar. To ti treba da ispitaš. Pazi, niko ne sme da te prepozne. U suprotnom propada cela akcija. Jedna greška i ode glava. Ništa ne brinite, druže, načinuće, bit ću 100% Peter Kellner. Nije Kellner, Kjöler. Dobro, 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 u redu. Imam ja poverenja u tebe. Slušaj, evo ti moj specijalni broj telefona, ali pazi, smeš da ga upotrebiš samo ako ti je glava u pitanju. Specijal. Aha. Da. Ajde, mali, budi pažljiv. Ajde. Jesi li mu rekao sve osobine dvojnika? Pa uglavnom sve. Samo nisam jednu sitnicu. Koju? Pa da je Bečlija peder. Pa dobro, sad to i nije mnogo važno, jel? Znam samo i oni ostali su pederi. Mislim da je to neka njihova organizacija. A, Boga ti. Pa to baš i nije zgodno, a? Čemu je stvar, Lepojko? Sletala sam s puta. Eno tamo. Kako ste to uspjeli? Šminkala sam se. A mogu sa vama? Može, kako da ne. Sjajno. Ja, zato. Sedite. Devojku sam u stanju mnogo više da učinim. Dokle mi idete? Do hotela Lepenski vir. Ma nemojte. Ja tamo idem. Na odmah? Da, ne idem na specijalni zadatak. Na što idete?
Treba da pohvatam neku međunarodnu bandu. Pa šta ste vi, neki inspektor? Tako nešto. To mora da je jako opasno. Pa ne, to je rutinski posao, nije to ništa naopšte. Što tako lepo izgledaš. Čime se inače baviš? Ja peram, znate. Pa dobro, to po kući, znači šta radiš? Ali ja stvarno peram po koncertima. A, ti si znači pevačica. Pa jeste, ja sam Suzana Mančić, ne prepoznajete? Pa nemoj, je, dobro došla. Pa čekajte, pa stani. Ažete! Sve u redu, prijatelju. Ma nije u redu, šlajfuje. Vidim ja da si ti vozio 150. Dođe ovamo da ti uzme meru. Druže, molim vas. Molim vas, ja žurim na koncert. E, ovo mi je danas već drugi maler. A gdje da vas vozim? Do hotela Lepenski vir, molim vas. Za takvu lepoticu sve. Bi ti mogao malo mene da povučiš, a? Pa ne, ozbiljno, ne, ne izvučiš, da. Ajde, dođe. Ajde, jedan štil. Šta radiš tu u njevi, burazaru? Bi trebao da mi pomogliš da zađem odavde. A, neće moći. Lekar mi je rekao da se ne naprežem. Imam slabo srce. Može da ja sednem, a ti da guraš. Može, može, ajde. Ajde, žurim na zadatak. Samo žuri. I dobro guraj. Ajde! Stani, bre, budalo! Thank you.
radu. Burazeru, ja stigo kući. Biciklo nije moje, uzi ga za uspon. Bitte. Ja. Reservation. Bitte. Danke. Imam. Budi oprezan. Prekontroliši okolinu. Čekaj dalje instrukcije. Thank you.
Zašto vi ovdje? Izvinite, ja pogrešila vrata. Budi Bog s nama. Ključenzi, moze kalauz, majne vrata automat, klik, bite duplikat. Moment. Ide ga čelić. Gracije. Ključenzi. Pijace.
Nego brine me Boki, nema ga već nekoliko dana. Jel ti znaš šta je s njim? Pa, on ti je na specijalnom zadatku. Ama išao je on i ranije na specijalne zadatke, ali se ujutru vraća. Da mu se nije nešto desilo, a? Ajde, šta može da mu se desi? Jedino da zaluta s nekom ženskom. Ajde, majko, rasani se, kakva ženska, bogati, pa on samo o ruži priča. Bila sam kod nje i ona je zabrinuta. Evo da ga nije neko sačuvaj, Boža. Šta sačuvaj, Boža? Pa ti kriminalci, pričao je on meni. Mnogo su opasni, kaže, sve sami razbojnici. Jeste, opasno je, nije da nije opasno. Taka je naša služba, ali smo zato i mi na sve spremni. Ako treba u vatru, u vatru, vodu, u vodu. Nema tu cile mi. Jadan Boki. E, baš se milicija muči. Evo ti, osveži se. Pa. Praviš lud, izgubit ćeš službu. Ja više ne mogu da te vadim kod komandira. A i Ruža te juri. Nemoj da se praviš Engles. Speak you English. Drink škotski viski. Dobro, dobro. Vidjet ćeš ti kod komandira. Dok ti ovdje uživaš komociju, ja dve noći dežuram umjesto tebe. Vazelin, najbolja marka, ja te ju upotrebljavam. Imate li vazelin? Imao sam, ali sam sve potrošio. A vam nešto znači ovaj vazelin? Još pitate. Hoćete da mi ustupite jednu tubicu? Pa, može, ali pod jednim uslovom. Pa to se razume. Šta se razume? Pa, možete doći kod mene u apartman, prvo ćemo popiti jedno pićence. Oj, kad ja tebi kažem, imate li vazelin, šta ti meni kažeš? Pa nemam. Možbi, bre. Zašto vičete na mene? Možbi, kad kažem. Što ste vi neki grub čovjek? Stane da pati. Zaradži bi te. 50 dinar. Što nisam nešto. Bite? 50 dinar. Imam. Idi odmah u apartman broj 426, četvrti sprat. A šta dalje? Alo?
Imate li vazelin? Samo vi uđite, odmah ću ja. Znao sam da ćete doći. Otko ste znali? Divno ste se pretvarali. I vi to ne radite loše. Vidim, imate vazelin. Kako da ne? Ovdje ti je piće, posluži se dok se ja malo ne uredim. Ne ljutiš se što ti kažem ti? Ne, baš mi je milo. Zovi me Miki. A kako ja tebe da zovem? Zovi me Boki. Kako? Nisam čuo. Peter! A, to je tvoje lažno ime. Zvaću te Pele. Moje lažno ime je Juan Fernandez de la Pedros. Jasno mi je. Pedros de la Senaguzis. Imate li vazelina? Obavezno. Ja sam Mrki. Ove Pele, ja sam Miki. Da? Sad ste svi na okupu. A šta ćemo sada da radimo? I čekajte dalje uputstva. Divno. Malo muzike. Sada ćemo se zabavljati, ja ću vam biti domaćica. Sedi, Mrki. Evo pićence. Vidjet ćete, ja umem da budem sjajna domaćica. Evo imaš jednu manu. Koji? Ne možeš da ostaneš u drugom stanju. Možeš. Kako vam se sviđa ova muzika? Ja sam više za narodnjaki. O, fuj, to je tako odvratno. Čin, čin. Jevi. Deco, hajde ti igramo ono dame biraju. Nemoj, nemoj, ja sam vozio od Beča do ovdje, ja učas ne moram. Igrate vas, bojice. It's been so long since he's been gone to hear him say he loves me. No, ko je? A? Ti si Boki? Šta je? Šta je, glava u pitanju, a? Druže, načelniče, nije glava u pitanju, nego dupe. Kako da nije ništa? To je neka opasna međunarodna banda. To su pederi! Slušaj, Boki. Policajac mora sve da izdrži. Ti zadatak moraš da izvršiš. Snađi se kako znaš. I nemoj više da me zivkaš bez veze. Ko je to bio? Neki peder. Peder? Pa šta hoće od tebe? Pusti me da spavam. Thank you.
Evo, doveo sam komandira da vidim da li ćeš sad da se praviš Englez. Oh, how do you do, Pajkan man? Pajko kaže da si ti Boki. Nih me šte? Vidiš kako se pravi lud. Čekaj, čekaj, Pajko. Legitimaciju. Ha? Aj, aj, geferit. Passport. Ha? Okej, passport. Peter Kellner. No, Kellner, Kühler. Kühler. Ja, Kühler. Kühler. Slušaj, zaučeš mi na raport. Ja zbog tvog zezanja uznemiravam strane turiste. Izvolite. Okay. Boki, debelo ćeš mi platiti za ovu zajebanicu. Pajkan men, dedi gaun. Ilu, liru. Pajko, što ti meni nisi rekao da Boki ide u Dubrovnik? Kakav Dubrovnik? A to ja tebe pitam. Ajde bre, ružo, nemoj da si ti naivan. Što ajde bre, šta? Javlja mi se svaki dan, evo, pogledaj. Stvarno Dubrovnik? Njegov rukopis? Slušaj, ruža, dosta mi je tvog Bokija, dovde mi je došao. Kako dosta? Stalno te zamenjuje. On mene zamenjuje. Pa ja bre, zbog njega već treću noć ne spavam. Sad moram i na raport kod komandira zbog njega. Slušaj, neću više da ga krijem. Odi ovamo, sve ću da ti kažem. Bravo, Pele, kako ti sjajno gađaš. Maco, sad si ti na redu. Koliko što je ovo teško. Ja slabo gađam. A zato ja rasturam. Mrš. Zanišku da se brčkamo. Samo da uzem cigaretu. Bite HB. Molim? HB. Ceco, jesi li videla moga Bokija? Nisam već nekoliko dana. Merci. Šta, imaš probleme? Znaš ti, Bokija, nikad s njim nisi načisto. E, moja ružo, čuj ti tvog Bokija. Danas je tako teško naći pravog muškarca. Naći ću.
vrati mi trizuru, Pele. Ti bestraga. Pele, vrati mi trizuru, nemoj da si bezobrazan. Draga moja tetka lepa, primi puno toplih pozdrava sa našeg plavog Jadrana, tvoj Boki. Da, Dubrovnik. I meni se javio otuda. Pa eto, vidiš, sad znamo gde, nema šta da brineš. Ma tetka lepa, meni je Boki nešto sumnjiv. Kako sumnjiv? Ja mislim da on mene vara. Kako vara? Mislim da ima druge žene. Ma idi, molim te, pa on tebe mnogo voli. I Pajko mi je priznao. Pusti, ti Pajka, on je zavidan, nego daj mi tu šolju da ja tebi pogledam. Pa da bome. Evo, sav je okrenut prema tebi. Da. Samo na tebe misli, vidiš. Evo ovde trojka, znači za tri dana sreća. Evo, evo vidiš, lepo se vidi sreća. Bome. Au, ova mi se njegova strana ništa ne sviđa. Kao da je u nekoj velikoj opasnosti, u nekom lošem društvu. Evo ovde lepo vidim dvojicu, kako navaljuju na njega, a on se siroma otima. Jel neće da nastrada? Ma ne, boj se, ovi kao da mu ne rade o glavi, nešto je drugo u pitanju. A da se nešto ne obruka, šta bi to moglo da bude? Boga mi ne znam. Ovako nešto odavno nisam. Samo da ne izgubi obraz. Čin, čin. Ja sam specijalista za bombe. Do sad sam pobetojeno deset. Ja najviše volim kidnapovanje. Kako je to divno, uhvatiš nekog muškarca, pa ga onda mučiš. Juri, a šta je tvoja specijalnost? Ja sam ekspert za kriminalce. Kako, molim? Kako? Pa oni mi obezbeđuju lov. A, to, ucena, jel? A mora mi tako se kaže. Ćao, inspektore. Ko je ovde inspektor? Nemam pojma. Možda nas neko prati. Nepristojno kad si s nama u društvu. Kosu ću da počupam. Šta misli taj šef sa nama? Ja ne mogu da trpim više ovo iščekivanje. Zašto si nervozan? Zar nam nije lepo? Ja moram nešto da uradim. Noćas ću da miniram ovaj hotel. Zašto? A ja ako desetak dana ne podmetem negde bombu, dobijem koprivnjaču. Znači, kad mi odemo hotel, bum! Bum! Ali je to duhovito. Sve u param parčete. Ja se sam tresem ako bar jednog pandura dnevno zavrnem. A kako ti aktiviraš bombu? Upaljače. Vidi ono tamo. Vidi sad ono tamo.
Te boli? Jo, još pitas. To je neko ko zna dobro da udara. Pazite, o tome smo znali samo nas trojica. Znao sam i ja. Upozorio sam vas da ne preduzimate ništa bez mog naređenja. Zbog tvoje neozbiljnosti može da propadne cela akcija. Ali molim vas. Zato ćeš biti kažnjen. Šef sve zna. Dobar dan. Kafa za vas. Izvolite pismo. Hvala. Čite šta piše. Idite odmah na Golubački grad. Čeka vas uputstvo. Pogledaj skicu. Zavuci ruku u šupljinu ispod trećeg kamena. Jedan, dva, tri. Pa šta me gledaš zavuci ti? Ja se plašim zmije. Šta se plašite, bre? Ja sam se u Beču nalatio zmije i raznija ždaja. Misliš da si duhovit? Aj, ti si duhovit. Hitno se vratite u apartman 426. Ovo je šef mnogo zeza. Ko zna zašto je to dobro? Pa budalo jedno.
među vama nije naš. Ko bi to mogao da bude? Sedite malo, gospodo. Domaćice, daj nam po jednu pizzu. Meni je od kako sam došao iz Siriha ovdje nešto sumnjivo. I meni? Živjeli. Živjeli. Čin, čin. Neko će od nas uskoro biti likvidiran. Ajde da ispitamo stvar. Ajde. Znači, neko među nama nije naš. Ne misliš valjda na mene? Ti se nešto mnogo muvaš oko one Nemice. Moram da se pretvaram pre svetu, šta? E, pa ja sam vaš. Lažeš, lažeš! Stalno nas izbjegavaš. Šta ti je, pa imao sam grčevni. Za mene to nije važno. Ali meni je važno. Jedna čekam da se dokažem. E, deco, ajde da pravimo voz. Kako? Evo, ja ću da budem prvi, ti ćeš da budeš drugi, a Mrki treći, onda ćeš... Obdrigaciozno! Hoćemo popijemo još pa jedno piće. Pa ne, nema više ni kapi, sve ste popili. Ja bi pio nešto. Evo kod mene onda, jedan pun frižider. A ne, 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 idemo kod mene, ja imam pun frižider. Idite vi, sad ću ja, samo da se malo uredim. Deco, nemojte ništa da radite bez mene, ja hoću da budem lokomotiva. Uđi, uđi. Dođi, dođi. Dođi. Pele, gde je Mrki? Tu je u kupatilu. Pele, Pele, što ti je Pele? Pele, nemoj Pele. Dođi, dođi. Pele. Dođi, dođi. Pele, pa ti nisi normalno Pele. Drugo, drugo, Pele? Drugo rukicu. Pele, Pele. A što? Ja, ja. Mm-hmm. Ovaj, špacirezi malo do mene gore u sobu. Vas? Ti i ja drink po jedno pićence. Ne? Drink? Aha. Ja, ja. Good. Kom? Good, good. Sada ti probudim taticu. Nije potrebno. Tatica je budan. A jel ti misliš da sam ja toliko naivan? Ništa ti to ne vredi. Policija samo što nije stigla. Znam. Ali oni stižu tek za 2 sata. A dokle ćeš ti biti ladan kao špricer? Thank you.
Uzmi mu ključ iz džepa i oslobodi me. Čorci. Ovo su tvoji pravi. Strpite se malo da javim da je Boki izvršio specijalni zadatak. Kako ste se oslobodili? Kako smo se oslobodili? Vazelin, inspektore. Uzmi mu ključ, da oslobodimo šefa. Gdje držiš ključ, u kom da? Nećete ga naći. Neće, sad ću ja tebe da pretresem. Pa ja uopšte nemam ključ. Ja nemam ključ. Pajko, ovo je ključaj, Rezić. Ja tebe ne poznajem. Please. Ja sam... Svi! Ja sam Nevin. Ajde, ajde, vi ponašate prenosite. Da! Molim, ja sam... Brže! Ich nicht verstehen! Lakše se tim pendrekom! Ne gurec, brže! Stavi tamo! Brže! Kako je to gužva, Pajko? Druže, komandire, priveo sam grupu besprizornih izgrednika koji su se tukli u hotelu. Mhm. Tako. Ja sam Nevin. Vidi se. A najgori je bio ovaj Englez. Englez. Drugovi i drugarice, dragi naši gosti, veoma sam srećan što u našoj sredini mogu da pozdravim gospodina Žiresa iz centrale Interpola u Parizu. Gospodin Žires će dodeliti odlikovanja našim zaslužnim drugovima. Monsieur Žires, s'il vous plaît. Merci. Et merci. Bravo et merci. Mesdames et messieurs, je vous remercie pour la collaboration qui a été d'un très haut niveau. Je suis bien content de pouvoir vous témoigner de mes sentiments, de mes remerciements très profonds. Encore une fois, merci et bravo. Boki, računamo na tebe i u buduće. Samo ako je neki specijalni zadatak. No, razume se. Da te pitam nešto. Pitaj. Vidi, šta su htjeli da urade ovi homokriminalci? Mnogo pitaš. Izvolite, poslužite se, molim vas. Nemoj, vidiš da sam na službenoj dužnosti. A tu je i drug Žires iz Interpola.